Izazivam te da me poljubiš. Kad si shvatio da je naša veza gotova? Da li si me ikad prevarila? Ljubio se čovek u 50. godinama. Čak i onu koju nisi trebala da saznaš, ti si saznala. Volim te još uvek. Da ja ovo popijem. Ja sam Biljana Milutinović, bila sam u braku sa dotičnim 25 godina. Živim sama, imam 61 godinu. Ja sam Jovan Milutinović, živeo sam sa dotičnom. Tu sam blizu nje i družimo se. Ko je prvi poslao poruku posle razvoda? Ja. Kada si shvatila da možemo da budemo prijatelji? Kad sam prestala da te volim. Nisam to znao. Da li imaš neki savjet za mene? Pa da ostaneš takva kakva jesi. Šta te najviše nervira kod mene? Ma niš. Uzmi popi. Počinjemo. Kašnjenje, kašnjenje, kašnjenje. Dovoljno. Šta si rekao svojim prijateljima u našem raskidu kad se desio? Zasrao sam. Rekao sam jednostavno da je tako moralo da bude i to je to. Koja je najgora stvar koju si rekao o meni svojim prijateljima? Rekla sam da si magarac, da si sve najgore kad si mogu napustiti ovakvu ženu, da te mrzim, jel dovoljno? Jeste. Zašto smo raskinuli? Pa jednostavna priča. Ja sam kriv i to je to. A šta si uradio? Malo sam švrljao. Dobro. A šta drugo je? Ko je bio kriv za naš raskid? Za naš raskid je kriv bio moj suprug. Uvijek je neko treći upita. Zaljubio se čovek u 50. godinama. Kad si shvatio da je naša veza gotova? Pa znaš kako, ja još to nisam shvatio, ali posle kratkog vremena. Posle kratkog? Aha. Dobro, lažeš. Ne lažem. Lažeš, dugo smo obeđivao s pomirimo. Kasna pionirska, nema da se... Popitao? Malo ću da popim, znao neću sve. Tako. Da li misliš da smo se razveli iz pravog razloga? Bili smo mladi, bila sam preponosna i žao mi je što se to desilo. Poruka za sve nove, sačekajte. Koju stvar ti je najviše zamerio, a da ti nikad nije rekao direktno? Upravo tu stvar zbog koje smo se razišli. Da, dok ja nisam otkrila, je li tako? Bravo. Da li postoji nešto zbog čega si se izvinila, a nisi stvarno mislila? 1001 put. Pa reci bar jedan razlog da si pogrešila. Lažem. Nije tačno. Nisam se izvinjavala, a grešila sam. A to moraš da popiš malo. Nije. Ja nisi odgovorila kako treba. Ne moraš puno, bre, šta sad ti celu čašu da... Šta ti je i dalje najteže da mu oprostiš? Pa što nisi imala razumevanja za mene kad je trebalo. Jovane, fenomenalno. To je bila stvar trenutka. Trenutka je. Šta bi voljela da si tada imala hrabrosti da kažeš, a nisi? Da kažem ili da uradim? Da kažeš, pa ja a nisi. Nisam imala hrabrosti da ti priznam da bi mogli da uzmemo još jednu šansu da probam. I dobro je što nisam pogrešila. Da li postoji tajna koju mi nikad nisi rekao? Ne postoji. Pa srce ti si sve znala o meni. Čak i onu koju nisi trebala da saznaš, ti si saznala. Da li me još uvek voliš? Da ja ovo popijem. Kako hoćeš. Volim te još uvek. Da možemo da krenemo iz početka. Šta bi promenio? Pa promenio bi sebe u nekom delu. Trudio bi se da promenim tebe u nekim stvarima. Ali ne bi trebalo da menjaš sebe nego postupke. Šta bi trebalo da se desi da se pomirimo? Zaprosti me. Ponovo. Da vidimo. Probaj, pitaj. Ja sam se jednom u životu zezno i nećeš više. Ne bi više. Da li te je privlačio neko od mojih prijatelja dok smo bili zajedno i ako jeste prijateljica? Jeste. Šta ti odgovaraš mesto mene? A jeste? Možda jeste, naravno, znam ko te privlačio, bre, šta ti je. Da li si mi ikad prevarila i ako jesi, zašto? Popiće. Znači da jesi, a? Pitanje je vrlo nepotpuno. Da li je to emotivna prevara ili fizička, ili je to isto? Ne bi, prevara je prevara. Popiće.
Ajde. Da li sam ja bolji ljubavnik od osobe sa kojom si sada? Naravno da jesam, ajde ne radim. A jesi zato što nisam sad ni sa jednom. Ostavila sam traga. Imam samo drugaricu. Ceni me u krevetu. Kako mogu da se poboljšam? Ajde da se vratimo u ono vreme. Smo bili mladi, zeleni. Ne bih se poboljšavala, sad ti kupiti Viagru. Da možeš da obrišeš svako sećanje na mene, da li bi? Ne, nikad. Naravno. To se podrazumeva. Ja sam nezaboravna. Gde nas vidiš za 10? Za 10 godina. Ispod zemlje. Ko čikapere gore. Ja ću vratiti u pakao. Izazivam te da me poljubiš. Moraš da popiješ 2 šota ako ovo izbegneš. Bolje te poljubim pa makar. Čekaj da te poljubim. Eto, ko nekad je. Uzbudila sam se, slušaj. Ajde, smo mi živi, zdravi. I ne idemo da ovo je savršeno. Sad će dođi i meze. Gospođo moja. Prođe ti dobro. Znaš kako to ide posle jučerašnje večeri, lagano. Ja ću da ipak danas spavati. Pa dobro, ja ću da nastavim. Jovane, Šaj. jesi li za jedno tajno viđenje? Poš sad čuj. Nećeš? Posle ovoga. Čekam te kod kolima. Dobro, ovo piće. Ako mi daju još 2, pomirila sam se. Šta ti daju, sama uzimaš. Ja to još nisam vidio da žensko samo sebi sipa piće. Sve postoji prvi put. Znaš šta, promenila si se malo sa godinama. Postala sam bezobrazna. Počela si da piješ. Pijem. Ne valja. Još da se propuši, proskitala sam se. Bitno je da si starija od 18 godina i to je to. Lep si. Uvijek bio je. Jutros mi se više sviđaš, verovatno posle ovog. To je ono što si trebalo neki put. A ne kisela voda i ostalo. Nikad nije kasno. Da, nikad nije kasno. Vidiš ti šta si propustila. Tek sam sad shvatila.